Miona Jovanović i Nenad Aleksić Ša prošle noći u emisiji Pitanje novinara saznali su informaciju da se po Bijeloj kući priča da lažiraju primirje. Mnogi u Bijeloj kući pričaju da je vaše primirje lažno, rekao je Jovan. Nije normalno, ni logično da se takve stvari pričaju, rekla je Miona. Priča se po Bijeloj kući da stalno pratiš to što rade Maja i Stanislav, rekao je Jovan. To su gluposti, odgovorila je ona. To je u jednom trenutku govorio i Ša, dodao je Jovan. Volim što je Miona prirodna. Kojoj se smeje, smeje se. Nema tu nekog veštačkog ponašanja. Voli, rekao je Ša. Ako je sve tako, zbog čega je Miona bila gruba tokom gledanja klipova juče? Upitao je Jovan. Ima promjena raspoloženja. Do toga je, rekla je Miona. Zbog čega si rekao Mioni da ne može da ide u radio emisiju? Pitao je Darko. Za mene je Miljanina emisija lakrdija. Ja ne mogu drugačije da reagujem. Smatram da je njen cilj da provocira takmičare, rekao je Ša. Meni je stvarno pored Ša mnogo lakše, da meni nema njega ne znam šta bih. Znači mi to je to, svađe se dešavaju, rekla je Miona. Da li misliš da ćeš poljuljati odnos sa roditeljima zbog Ša, pitao ju je Darko. Ne mislim iskreno, mislim da oni mene vole kao što su me i voleli, ali razumijem da im se neke stvari ne dopadaju, rekla je Miona. Ja samo želim da kažem da bi mi bilo drago da jednog dana Mionini roditelji shvate da je volim i da nisam prepreka među njima, rekao je Ša.